Dobrodošli. Ja sam Živojin Krstić, ovo je još jedna emisija Nije teško biti ja. Nalazimo se u Orašcu, u Vili Aleksandar, gde nas danas očekuje jedna prelepa dama. Ona za sebe kaže da je majka pre svega, zatim dobra pevačica. Ona se zove Goca Tržan, pa da vidimo kako izgleda jedan njen dan. Ovde primila nas je, ovo je njen odmor, primila nas je ovde našu ekipu, pa ćemo videti šta to radi Goca Tržan sa svojom porodicom i šta ona misli, da li je teško biti ona. Stvarno jako poštujem to što ste mi stali odavno, kasno je. Zašto odmah pitate šta to meni fali, ma samo vozite. Nemam rodbine i ne idem nikom, studirala sam nevolje. Nemam kofer, putujem samo s jednom slikom na piće, hvala ne. Ćutim, ne govorim, ako progovorim, neće ni dunavda da me opere. Ne govorim, šta da odgovorim, što vi uopšte primate stopere. Dobro jutro ili dobar dan. Ćao, da te ljubim. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kaže, mislim da ne možeš da se odmoriš ni ovde od nas, bez obzira što ovde se izgleda ovako mirno, ali evo, ukršćemo te bar na jedno sat, dva. Dobrodošli u Vilu Aleksandar. Hvala puno što ste došli, u svakom slučaju. Hvala tebi što si odvojila vreme da se malo družiš sa nama i da pokažemo kako izgleda jedan tvoj dan, ali ovoga puta van Beograda, što je opet za pevače interesantno i nije svakodnevno da oni imaju baš toliko vremena da mogu i da uživaju, bar ljudi tako ne misle. Moram da ti kažem da se ja i tekako trudim da imam vremena za ovakve dane, jer mi je oni pune baterije i ja volim prirodu, volim Srbiju, volim selo i onda vrlo često dolazim na ovakvo mesto. Kada nisi u Beogradu i kada si na nekom ovakvom mestu uopšte sa porodicom, jel razmišljaš o posle? Se desi da, ili baš zbog toga što ti ljudi prilaze pa te nešto pitaju? Pa ne, meni je to svako normalna pojava da dolazi da me nešto pitaju, ali razmišljam o poslu samo ako mi pozvoni telefon pa zakazujem neki nastup ili dogovaram šta će sutra biti za koncert, šta treba od ozvučenja, kada muzičari treba da dođu i tako to. Inače ovako nisam, ja inače se ne nerviram pretrano oko svega, tako da meni ovo mi je samo odmor za dušu i za živce. A kako izgleda jedan dan Goce Tržan kada nema posla? Pa znaš šta, kada nemam posla, onda, u stvari ja svakog dana imam posla, imam dete, pa oko nje je veliki posao, u stvari velika obaveza. U svakom slučaju, ustajem jako rano, 7:30, najkasnije sam budna. Lenu uvodim u vrtić, ili prvo dam doručak i tako to, nju uvodim u vrtić, onda idem na trening. Posle treninga najčešće obavljam neka snimanja, sastanke i tako dalje. U svakom slučaju trudim se svakog dana da završim obaveze do 4 popodne, jer je Lena do 4 u vrtiću. I posle toga idem po nju u vrtić i nakon toga je njen dan. Odnosno, ili idemo kod neke drugarice ili neki drugari dolaze kod nas. Ili idemo kod mojih roditelja na ručak. Tako, najnormalniji dan. Moja sreća je da su moji neradni dani u stvari vaši radni dani. Da, očigledno da. To je vrlo zanimljivo. Sad smo ovde pored bazena. Ja moram da se osvrnem na vreme kada su te ljudi gledali isključivo u kupaćem kostimu. Kada? Ajde, seti se. Aha, misliš na Survivor, da. Pa sad ovde nećemo ti terati da... Nemoj, molim te. S obzirom da si na odmoru. S obzirom da si na odmoru. Ali jesi možda malo zaboravila taj period Survivora? Ne. To nikad neću zaboraviti, to je jedan od najboljih perioda u mom životu i kada bi se snimao Survivor ponovo, ja bih naterala da me pozovu da radim bilo šta tamo, jer je to najbolje nešto što sam iskusila u svom životu. A što se tiče opet tih, sad su aktualni ti reality programi, koliko misliš da taj reality program može nekome da pomogne, a koliko da odmogne nekome koja je javna ličnost? Ne može nikome da pomogne. Mogu ljudi da čuju za tebe, ali biti poznat, popularan i uspešan, to ne ide često zajedno. Ne mora da ide zajedno. Mislim da se ljudi zanose da reality program može da im donese ne znam kakvu karijeru. Ja nisam primetila da je bilo kome mnogo doneo. Ja sam otišla na Survivor zato što Survivor je opet pa druga vrsta reality programa.
gde je sve bazirano na nekom sportskom takmičenju, na vrlo ozbiljnoj fizičkoj pripremi, to je ipak divljina, nije zatvoren prostor i tako dalje. Mislim, imala sam mnogo poziva za ove druge reality, ali zaista to nije moj, not my cup of tea, što bi rekli. Ja se stvarno u tome ne pronalazim. Mnogo se bolje snalazim u prirodi i to mi je ono potpuno ok. A drugo, i nisam neki fan reality programa, ja sam fan Survivora. Survivor sam gledala i ono američki, izraelski, ne znam na što me zanima. A ove druge reality programe ne gledam, tako da ne bih ni išla. Dobro, ti si avanturista, znači yes. Svi novinari koji znaju, uopšte ljudi koji znaju za Gocu Tržan, svi kažu ja mislim da nema ekstremnog sporta koji nisi probala. Ili postoji nešto? Jesi ostvarila sve svoje želje? Nisam probala snowboard, to ću da probam. Skijanje sam, skijaš sam, ali bih volala snowboard da naučim, makar malo, makar jedan okret da napravim, da ne moram onda da sednem na guze. A skijanje na vodi? Skijanje na vodi isto nisam probala, eto to je još nešto što bih volela da probam. Ako ja kažem da je Goca Tržan preporođena, izašla iz Survivora, jel bi se složila sa mnom? Pa ne samo iz Survivora, ja sam se preporodila tamo od početka 2011. godine. Otišla sam na jedan tretman koji se zove rekonekcija i tu se desio neki energetski veliki, velika promjena u meni. Ali da, sa Survivora sam se vratila potpuno drugačije mentalno i fizički. Što nije, vrlo često su me pitali da li je to dovelo, ne znam, do tvog razvoda. Kao tamo si kao shvatila da to nije to, naprotiv, ja sam tamo shvatila koliko mi nedostaje sve to i tek kad sam se vratila videla sam da to nije ono što sam ja zamišljala na Survivoru, nažalost. Tako da sam se vratila preporođena i Survivor i meni mnogo znači u svakom smislu te reči. Pre svega u duhovnom, jer je tamo, ljudi ne znaju da tamo najveći tvoj protivnik je u stvari vreme. Ti imaš po ceo dan vremena da blejiš, da gledaš u nebo, da razmišljaš, da vrtiš filmove raznorazne. I tako sam ja vrtela filmove. A možeš sebi danas da dopustiš da zaboraviš na sve, da dete prepustiš roditeljima i da zaboraviš na sve, bar jedan dan, da isključiš telefon i da se posvetiš samo sebi? Pa da, mogu. Ako hoću, mogu. Ali ja sam dovoljno posvećena sebi da nije to nešto neophodno da moram da radim. Ja sam sebi sredila život tako da meni moje dete ne smeta da se posvetim sebi. Evo, mi smo došle ovde, i sa njoj meni je strašno zabavno i jako mi je lepo i ona nije naporna za funkcionisanje. Ja sa njom mogu da se sve dogovorim. Možemo da igramo neku društvenu igru, da pričamo i ona u nekom trenutku da kažem sine, pa si malo da odspava, ti idi crta ili ona ode crta, igra se, kada je vreme da me probudi, ona me probudi. Tako da sa njom stvarno nije naporno. Ne mogu da kažem da mi je neophodno da se isključim i da nje nema pored mene, da bih ja bila odmorna i da bi mi bilo lepo. Pomenula si rekonekciju. Koliko misliš da javne ličnosti mogu da utiču na život ljudi, uopšte na mišljenje ljudi, da se posvete nekim spoznajama sebe? I da li je to cilj javnih ličnosti da malo utiču i na javno mnjenje? Pa kako koga? Mislim, neko se uopšte ne bi složio da ja pozitivno utičem na javno mnjenje. Stvarno sve je stvar ukusa i stvar ono posmatranja, stvar onoga što ti u stvari želiš, što želiš da vidiš. Meni je najsmešnije kad kažem nešto dvosmisleno. U stvari, najviše mogu ljudima da saznam kada nešto izgovorim dvosmisleno, način na koji oni to tumače više govori o njima nego o meni, u stvari. I to je nešto što je karakteristično i za moj posao na kraju krajeva. Ali ne bih voljela da verujem da baš svi utiču podjednako na javno mnjenje. Volela bih da verujem želim da verujem da su ljudi ipak dovoljno pametni da razluče šta kako treba filtrirati. Nažalost, uverila sam se mnogo puta da to nije istina. Ali si svesna sebe, kao javne ličnosti koja utiče na ljude, mogu da kažem možda i milione ljudi koji te gledaju i neki primer pružiš. Pa da, ali trudim se da pružam neki kakav takav pozitivan primer. Kad provociram, onda provociram one koji to zaslužuju. Znaš. A vrlo često je naš posao povezan sa provokacijom. Show biznis jeste zapravo takav, zato što moraš u jednom trenutku da budeš djevolica, u drugom trenutku anđelčić. Mislim, zato i jeste toliko zabavno. Jer niko nije savršen, naročito ne ja. Ja apsolutno nisam savršena i niti se trudim da se tako prikažem u medijima, zaista. Da mi malo sednemo, ti ćeš malo prošetaš psa, pa da onda popijemo kafu. Ili ti beše ne piješ kafu?
Ne, ja ne pijem kafu, ja pijem samo seđene sokove i, ovaj, i vodu. I to je moje omiljeno piće. A ne pijem ovaj, sokove, ne pijem kafu, ne pijem Coca-Colu, ne pijem alkohol. Sad, verovatno, da, beše zdrav život. Jeste, 100% nikad. Ovaj, ali evo, recimo, ljudi koji mene baš dugo poznaju, ovaj, koji me znaju celog života, moja kuma, recimo, ovaj, Venčana, koja je sa mnom išla u osnovnu školu. Tako, kad pričamo, ne znamo, o porocima, to ona kaže, jao bre, ti si bre straighterka nenormalna, kao to, stvarno, to što ti radiš, to već nije normalno. Ovaj, ali ja nemam potrebu za tim zato što mom ukusu, mojim ustima to ne prija. Ovaj, ja sam tip koji voli te fine ukuse na ustima. Ja ne razumijem kako neko može pije alkohol kad je to prilično odvratno usti. Odvratnog je ukusa i smrdi, ne razumijem uopšte. Ali dobro, ne sudim opet, naravno. U stvari ukusa, o ukusima ne treba raspravljati. Sjeti se mene, budi drug, jer ti mi možeš pomoći da obiđemo jedan krug oko ponoći. Sjeti se mene, budi drug, jer ti mi možeš pomoći da obiđemo jedan krug. Da obiđemo jedan krug, jedan krug oko ponoći, oko ponoći. Sjeti se mene, budi drug, jer ti mi možeš pomoći. Da obiđemo jedan krug, jedan krug oko ponoći, oko ponoći. Malo pre smo pomenuli taj zdrav život, limunada i ovo. Koliko je u stvari bitno i kad si shvatila da je zdrava ishrana i sve ono što jedemo u stvari ono što mi jesmo? Pa odavno. Mislim, ja se nikad u životu nisam nezdravo ni hranila, samo je problem u količini hrane. I što ono fast food i to? Ne, nisam ja tip koji mnogo voli fast foodove. Ovaj, ja sam više tip koji može količinski dosta da pojede. Prema tome, ja da bi održavala liniju stvarno sebe moram dobro da suzdržavam, da ne jedem onoliko koliko stvarno mogu fizički da pojedem. Inače bi bila kao onda kad si me snimao prvih 6 godina. Ovaj, ali recimo dok sam bila trudna i posle kad sam se porodila, znači takvu glad sam osjećala da je to bilo prestrašno. Jednostavno nisam, morala sam da ju udovoljim. Ovaj, sada sam već naučila da, na kraju krajeva bila sam i na tom Survivoru gde glad, stanje stvari, prosto to ti je po dnevnom rasporedu. Ovaj. Te u tom smislu ja volim da jedem, ali iskreno ti kažem, ja ne volim te fast foodove, ja imam problem sa količinom, jer stvarno mogu mnogo da pojedem. Ovaj, imam problem sa testima, ja volim ukus peciva, ukus dobre lepinje, hleba. Ukus hleba, da, znaš, čak ne toliko ni onih pitu bi pojela pre nego ono 3 kile mesa, mislim, tako da ovaj, to je moj problem. A ne doleš kao neko ko broj kalorije? Ne, ne brojim kalorije, samo osetim kada sam preterala i tada stanem. Ovaj, osetim da je dosta i onda stanem. Mislim, nisam tip koji ja i sad jedem kajmak sir, ono, ali ima tačno vreme u toku dana kada šta jedem, ovaj, i to je to. Generalno volim da jedem, volim domaću našu hranu, tu jako kajmak sir, sarma, pečenje i to, znaš, ja sam prosto ovaj, dete srpče s ovih prostora. To je interesantno za tebe. Od kad te poznajem, a znamo se dosta dugo, stalno čujem Srbija, naš kraj, ja ovo, ja ono. Jel možda to problem što te nema u Hrvatskoj? A neki naši pevači su probali da se probiju, pa nisu, ali ti jednostavno ja nemaš neku želju. Da, nemam to. Želju. Nemam želju ovaj, zato što je Hrvatska tržište mnogo manje od Srbije pod broj 1. Ovaj, pod broj 2, ne pristajem na kompromis tipa da se pojavim u Hrvatskoj. Inkognito. Da. Ovaj, ako može njihova zvezda i ona najsmešnija da dođe u Srbiju i da se pojavi na nacionalnoj frekvenciji, ne vidim zašto ne bi mogao bilo ko od nas. Međutim, oni imaju vrlo pametnu ovaj, nacionalnu politiku toga kako da zaštite svoje muzičare i svoju estradu, i to je respekt stvarno u svakom smislu te reči. Mada ja lično mislim da muzika ne bi trebala da poznaje granice,
Ja imam puno fanova u Hrvatskoj i kada odem u Hrvatsku na more ili ja se tamo slikam s ljudima i se me pitaju kada ćeš doći i tako dalje. Pa neću, mislim, doći. Da pevam, neću. Ne pod tim uslovima. Mogu samo pod uslovima pod kojim oni pevaju u Srbiji. Ne bi napravila taj kompromis nikada jer ja govorim srpski jezik, govorim i slovenački jer sam Slovenka, u stvari ja imam slovenački pasoš, da se razumemo, već 10 godina. Ali sam veliki srpski patriota, zato što sam odrasla u Srbiji i ne bih nikad otišla odavde, mada imam gomilu stvari koje bih promenila u Srbiji. Mislim da prvo mi moramo da se menjamo i da radimo mnogo na sebi da bi ova zemlja procvetala, jer mnogo je lako kriviti druge za svoj neuspeh, odnosno lako je kriviti političare i Evropu i NATO i koga god hoćete za to što loše živimo. Trebalo bi da se zapitamo šta sa nama nije u redu kad dozvoljavamo da nas vode takvi političari, da nas zasipa NATO, da nas Evropa gnjetava, znači to je to. Mislim da, da je to generalni problem, ali to mogu da kažem ovde u Srbiji, a negde napolju, to nikada ne bih rekla napolju, branim Srbiju po svaku cenu. Dobro, to je tako, valjda smo svi takvi. Pa nismo, nažalost, svi takvi, ima nas baš naprotiv drugačijih. A pomenula si Sloveniju, pa mene sad zanima u kakvim uspomenama nosiš, na primer, Poreč? Poreč je mesto gde živi moj brat od tetke, od moje najrođenije tetke, mislim, tatine rođene sestre. I ja svake godine odlazim u Poreč, tamo negde u krajem avgusta, početku septembra, odnosno Lena ide s bakom i dekom tamo na jedno 15 dana, da se ja pridružim na 4-5 dana. I zaista uživam u Poreču. Poreč je mesto gde ja stvarno se osjećam kao kod kuće. I to je Istra. Istra je božanstvena, zaista. Istra je toliko lepa i predivna i hrana im je divna i ljudi su divni. I na kraju imam tamo familiju, imam gde da budem, osjećam se kao kod svoje kuće. Šta je bilo, Šmizlo? Je li je zabranjeno slikanje? Nije zabranjeno. Dođi se. Hoćeš da sedneš kod mene? Sad ću ćevapi. To je ona zdrava hrana o kojoj smo pričali, normalno, srpska zdrava hrana. Normalno, ćevapa je zdrava, ćevapi zdrava hrana, normalno. I ražnjići. I ražnjići isto, dobro. Ne možeš tu da sediš, ako hoćeš dođi sedi ovde kod mene, ne možeš tu. Jel pokazuje kad je već došla ovde, jel pokazuje neko interesovanje za tvoj posao, uopšte za slikanje? Voli da se slika i da tako pozira i to je i super, se snalazi pred kamerom, ali pitali su je bar par partneri, a hoćeš ti biti hoćeš ti biti pevačica? Ona rekla ne. Ona hoće da bude veterinarka. S obzirom na ovo što smo videli sa životinjama, možda da je stvarno predodređena za to. To neka, ja bih voljela. Mislim, neka radi sve što ono što želi u životu. Ja ću je podržati kad nisu gluposti, kad nisu nešto što će njoj donese zlo, uvijek ću je podržati i daću joj svu moguću pomoć. U kakvim uspomenama nosiš to detinjstvo koje si provodila na selu? Malo smo prespomenuli očevu stranu, e sad ona druga strana, majčina strana je... Iz Ugrinovaca odavde, malo dole, južnije. Pa odmah ti kažem nešto, za mene je, zato ja toliko i volim selo, mislim, ja sam dete koja odrasla u prirodi, leti smo išli kod bake i deke u Grinovce i celo leto sam provodila bosa na livadi sa drugarima. Ne mogu nikada zaboravim, noću se skupi celo društvo iz sela i onda odemo pokrademo na nekoj njivi furenjaki, odnosno onaj mali kukuruz i onda ga pečemo na vatri otvoreno i znaš, to je... To današnja deca ne desim se da iskuse, a i ako imaju priliku, onda se pozvanu, jao, brate, mislim, dosada i to. Šteta što je današnje deci sve dosadno i sve im brzo izgustiraju. Mislim, ja sam zaista volela prirodu i volim i dan danas i trudim se sa Lenom kad god imam priliku da odemo negde u prirodu, da idemo u šumu, da beremo pečurke, da nauči nešto o prirodi i o domaćim životinjama. Jer na kraju krajeva, mislim, život se svodi na to da moraš da saživiš sa prirodom. Bez obzira na to što živimo u gradu, traži mi organizam odmor na ovakvim mestima i traži mi organizam to da se prosto vratim svojim korenima. Ti si rođena u Beogradu i ja do sada nikad nisam čula da si se busala u grudi, ja sam rođena Beograđanka, što radi mnogo javnih ličnosti. Da, ne znam iz kog razloga, kao da je to zanimanje. Da im je to najveći ponos, to što su rođeni u Beogradu, a pritom nemaju nikakve kvalitete da to što su rođeni u Beogradu, da im samo to bude jedina prednost. Pa ja sam, da, rođena Beograđanka, završila sam
osnovnu školu 25. maj u Novom Beogradu, navijam za Partizan. Završila sam 10. Beogradsku gimnaziju sa odličnim uspjehom. Posle toga sam upisala poljoprivredni fakultet, završila sam 2 godine, odnosno prvu godinu i drugu došla do kraja i onda sam se uhvatila u ovo kolo. Molim, Ljubičice, ajde, ide ruči, Ljubičice. Ajde, ide ruči, lepo. Prekontrolisat ću koliko si jela. Ajde, čao. Te u tom smislu ja sam ponosna što sam Beograđanka, zaista, naravno, ali ponosna sam i kad odem, ne znam, u Čačak, u Grinovce, što sam... Da, ali nisi se busala, ja sam iz Beograda, a vi ste od negde sa strane. Oh, pa kao šta, to je kao neki, mislim, šta je to titula Beograđanin, ne razumijem. Mislim, ja apsolutno poštujem sve ljude sa svih strana sveta i rođeni na selu. Ili, znači, jednostavno ljude ne delim po geografskom ono položaju, kako bih ti rekla. Ali ja sam ponosna Beograđanka, to ću uvek reći, samo ne vidim razlog da od toga pravim ja sebi marketing. To je prosto nešto što piše u mojoj krštenici, to je to. Provedite leto 2013. u vili Aleksandar. U vrelim letnim danima uživajte u otvorenim bazenima vile Aleksandar u luksuzno opremljenom ambijentu. Pravo uživanje su otvoreni bar u velikom bazenu i tobogani u dečijem. Za naše goste koji uživaju rekreaciju imamo sportske terene na otvorenom za tenis, košarku, mali fudbal i rukomet, kao i bicikle da biste uz vožnju mogli uživati u okolnim predelima. A pravo uživanje za ljubitelje dobre kuhinje su domaći specijaliteti servirani u našem tradicionalnom restoranu Bajar. Očarat će vas predivna priroda u jednom od najlepših krajeva Srbije. Pozitivna energija je zagarantovana, dobar provod i svakako odmor. Posjetite nas i provedite se nezaboravno. VIP odmor za svačiji džep. Upoznajte Srbiju kakvu niste do sada. Dobrodošli, Vila Aleksandar. Amer čaj je biljni preparat nekoliko puta klinički ispitan koji provereno i dokazano najefikasnije deluje na upale spoljašnjih i unutrašnjih hemoroida, prostate, bubrega, bežike, mokraćnih kanala kao i bakterijskih infekcija Escherichia coli. Proizvodi se u vidu čaja, tableta, kapsula i krema. Također smo proizveli i nove voćne čajeve od plodova brusnice, borovnice, šumskog voća i jagode, kao i cvetne liznate čajeve nane, kamilice, zelenog čaja, hibiskusa i ratajnskog čaja. Ovi čajevi su vrhunskog kvaliteta i za svakodnevnu upotrebu. Sadrže čak 40% amber čaja koji preventivno deluju na vaš organizam, štiteći ga od virusnih i bakterijskih infekcija. Zbog izuzetnih svojstava, jedinstvenog ukusa i mirisa, ovi čajevi su našli mesto u svim trgovačkim lancima u Srbiji i šire. 20 godina sa vama. Kvalitet koji vam garantuje sigurnost. Zar nisu lepi? Tepisi svih boja i dimenzija isključivo po vašoj želji. A sada i italijanske zavese i draperije, kao i garnišne od mesinga, nikla i drveta sa maskom i kovanim gvožđem. I kao i uvek, stručni tim Atelier Antre dolazi na vaš poziv, pa će vaša kuća, stan ili poslovni prostor u rekordnom roku dobiti izgled kakav ste oduvek želeli. Atelier Antre, Stara Pazova. Evolution. Beograd, Delta City i Terazije, Novi Sad, Zmaj Jovina i Kralj Aleksandar, Subotica, Vršac, Kruševac, Kraljev, Valjev, Kosovska Mitrovica, Sarajevo, Tržni centar Alta, Bijeljina, Prijedor, Podgorica, Herceg Novi, Bar. Evolution. Proizvodnja nameštaja Darijana.
popusti od 20 do 50% u salonima nameštaja Darijana na sledećim adresama: Zagje Mali Vuk 65A, Krnjača, Beograd. Ulica Prote Mate od broja 62 do broja 68 u centru Beograda. Novi Sad, Železnička 35. Možete nas posjetiti i na sajtu www.darijananameštaj.com. Gotovo, sad sledi onaj deo da te malo podsjetimo na to kakva si bila, a sad ću reći nešto, ti se nećeš naljutiti, nešto kakva si bila u prošlom veku. Znam da sam bila u prošlom veku, da, vrlo mi se sam sve snajde da vidimo. Dakle, e sad, da ajmo da krenemo odavde. Znači, ja, ovo je show. Ja, ovo je Batman. Da li je moguće? Čekaj, čekaj, da je! Jesi ovo ti? Jes, pa gledaj mi kosu da pola leđa. Si videla ovaj snimak skoro? Ne, ja nikad nisam videla ovaj snimak, verovo ili ne. Imam ja tako poneko. Brzi bendovi Srbije, dobili ste nagradu, odnosno ti si dobila nagradu. Da, nisu bili to. Kako ti ovo izgleda? Ova devojka u to vreme. Pa, devojčica, ovde sam imala 20 godina, 20. Ili 19. 94. 94. sam imala 20 godina. Jaaa. Hvala ti ono za zasluženo, vokalno, nagradu za vokal. Eto, već 94. godine prva nagrada za vokal. Da. Nakon 90-ih, ako se pomene kao najbolji vokali kod nas, pomenut će se Goca Tržan, zatim Ivana Pavlović, Ivana Negativ. Da. Onda posle toga 2000-te Aleksandra Radović i to je to. Da. Koliko ti je to u tom trenutku značilo kada si počinjala kao dobar vokal, pa onda prateći vokali tadašnjim bendovima? Da, da, da. Pa da ti iskreno kažem, ja uopšte sebe nisam, kad sam počinjala da se bavim ovim, ovim poslom, uopšte sebe nisam zamišljala kao sad zvezdu u svako, ono, u ovom smislu. Ja sam jednostavno volela muziku, volela sam stage, volela sam publiku, to me jako motivisalo. I ja, vidiš, ništa se nisam promenila u odnosu prema medijima, prema... To je to. Ja sam ista tad i danas. Jedino što sam ovde mlađa, mnogo. Ali u svakom slučaju, lepo je to kad te proglasi za najbolji vokal. Ja ću ti iskreno reći jednu stvar. Za moj ukus, najbolji vokal na ovim prostorima, bez obzira na sve moje kolege i koleginice, je Ivana Pavlović, odnosno Peters, odnosno Negativ, kako god hoćete. Od nje sam puno naučila. Kvalitet mog pevanja ne može uopšte se porediti sa kvalitetom njenog pevanja. Ona je žena, ono, klasa za sebe potpuno. Znači, niko sa ovih prostora ne može da se poredi sa njom. Ja sam samo imala neku drugu vrstu interpretacije koja je mogla da joj... Opet je ona od mene naučila što šta. Baš skoro kad smo radili koncerte sa Tapom, što kad mi je rekla, jo, koliko si napredovala, kao fenomenalno, toliko nam... mi smo se na jedan ovako... Kao da se nikad nismo razdvajale, kao da je to potpuno prirodno da pevamo zajedno. Tako da, lepo je to, znaš, lepo je istovremeno i meni ništa to ne znači, to kao titula neka. Ja nisam tip koji živi od titule, živim od krvog rada, tako da je to za mene mnogo, mnogo važno. To ono smo pričali na početku emisije, da to ako si popularan i poznat ne znači da si uspešan. Ne mora uopšte znači da si uspešan, a još manje da si kvalitetan, mislim, ili da si omiljen, to je tek znak pitanja. Dobro, pre TAP 011 bila si ljuta rokerka. Ja sam još uvijek ljuta rokerka, da mogu, ja bih se bavila rock'n'roll muzikom kad bi moglo od nje da se živi u ovoj zemlji onako kako ja želim da živim. Prema tome ja pravim najmanji mogući kompromis koji mogu da se bavim muzikom koje se ne stidim i koje mi prija, a da mogu od nje jako dobro da živim. Ja sam ipak biznismen, znaš, to je na kraju. Jel se u ovom periodu možda najbolje živelo? Mislim, ovo su 90-ih, u Srbiji ljudi će reći ne, ali pevači koji su radili 90-ih su stvarno dobro radili.
i zarađivali. Jesmo, dobro smo radili, ali samo je tu problem što smo, je bilo nas šestoro, odnosno nas petoro u bendu plus menadžer koji je uzimao više nego svih nas šestoro zajedno. Ovo, ali dobro, to je valjda tako normalno, a ne, ne lažem, mislim, tako je. Ovo je spot Bunda, ovo je, ovo, bože, bože, kad se setim ovog snimanja, ovde smo... Gle, Milana, bože, genijalno. Ovo je bilo sjajno, stvarno. Ovo snimanje u Subotici je bilo genijalno. Jako smo se dobro provodili. Sećam se da smo spavali u nekom privatnom smeštaju i svi smo spavali u jednom ogromnom krevetu, nas petoro, kao pet idiota. Ali dobro, nije to ni tako loše. Vi ste se super slagali, yes, do neke skrivene kamere, ali to možda poremetilo sve? Ne. Naprotiv, Ivana je u suštini sve vreme nama, mislim, postala neka ona priča kako će ona da izađe iz benda i tako dalje. I ta skrivena kamera je samo, kako da ti kažem, desilo se ono u programu čega što smo svi naslućivali da će kao da se desi. Ja sam bila jako potrešena jer ja ne volim ni konflikte, ne volim prosto rastanke, ne volim, znaš, kad nešto ide lepo i kad se slažemo. Ali eto, skrivena kamera je naslutila, odnosno desilo se to što se desilo, šta sad radimo. Ja sam morala da napustim bend zato što jednostavno više nisam videla sebe u toj priči. Ne možeš, ne, mislim, ni finansijski to više nije bilo kako treba iskreno da bude, mane od nečega se mora živeti. A i jednostavno ni mi nismo među sobom, više nije postojala ta pozitivna energija. I onda ja to nisam mogla da, samo sam lepo saopštila jednom ručku, rekla sam, ljudi, uz dužno poštovanje, ja... Dobro, tu priču posle toga znamo. Mene zanima kako si se ti nosila sa slavom u to vreme, znači u vreme grupe TAP 011, sa parama. Znači pre toga si studirala, pevala i odjednom nailazi slava i odjednom dolazi novac. Kako su gledali ljudi, koliko su se ljudi promenili oko tebe? Da, pa nisu se, ja prvo ne dozvoljavam da se ljudi, vidi, ne menjaju se ljudi oko tebe, menjaš se ti u odnosu na njih. To je realno tako. Ta priča o tome kako te prijatelji drugačije gledaju, nije istina, nego se ti promeniš i ti promeniš svoj stav prema ljudima oko sebe kad uđeš u lovu, kao to je sad kao moć neka strašna. Ja se ništa nisam promenila ni dan danas, imam iste prijatelje s kojima sam se družila i tih godina, nemam neki taj stav prema slavi. Za mene je slava nužno zlo, iskreno ti kažem. Ja bi najviše volila kad ne bi morala uopšte da budem slavna i poznata, a da mogu ovako da živim i da zarađujem, ali prosto to ne ide jedno s drugim u ovoj zemlji. Inače, nigde ne ide jedno s drugim. Tako da, u suštini, nije to bila neka lova. Ej, mi smo se, recimo, spot Bunda je već izašao, mi smo se slikali po televizijama, po emisijama, ja sam išla dalje autobusom, razumeš, tako da to uopšte nije tako bilo baš glamur odmah istog trenutka, razumeš, ne ide tako u Srbiji baš tako brzo. Ili bar tih godina nije, možda danas ide malo brže, ne znam, nisam sigurna. Nakon toga, Goca pravi totalnu promenu i od one Goce koja je bila u grupi TAP 011, dolazi devojka sa možda najtužnijim pesmama ili najlepšim baladama koje su snimljene u to vreme. Da. Jedna od njih je i ova. Da, ova pesma je za mene jako značajna zato što mi je utrla neki put, neki su me ljudi drugačije videli, doživjeli kada sam izdala ovaj album. U stvari to sam ja na sve moguće načine. Ovo je inače prvi spot koji je radio Darko Kostić, radio je styling za ovaj spot. Sada već etablirani kreator i tako dalje. Mi smo se ludo zabavili na ovom snimanju, snimano je u Novom Sadu u jednom butiku koji se zove Jelovac. I zaista je to bilo onako drugačije vreme, vidiš ovde i taj moj izraz lica. Ovo čupko radi ovaj spot, mislim da jeste. Tako da eto, to je recimo da, to je odslikavalo mene na jedan, mogli su ljudi da me vide na neki drugi način. Jer u suštini ja sebe izražavam kroz muziku koju pevam. Ako neko baš hoće dobro da me upozna, može da posluša pesme i da vidi šta sam ja u stvari, bez obzira na to kako se ja sad ovde ponašam pred kamerama i tako dalje. Ali ono što je unutra možeš da čuješ kroz pesme koje sam pevala. A kad biraš pesme, koliko je bitno da osjetiš tu pesmu ili poslušaš saradnike ako ti kažu dobra je pesma pa onda snimi ovo? Ne, saradnici mogu samo da mi ponude pesmu i ja donosim konačnu odluku jer svaki put kad sam slušala nekog drugog ili kad sam pobegla na bilo koji način od sebe, pogrešila sam.
Samo onog trenutka kad ja osetim da je to moje, moja emocija, moj stav, moj izraz, tada to mogu da radim. Ali postoji neka pesma, neću reći koja se stidiš, ali koja ti uopšte nije draga i koju si možda samo snimila i nikad je više nisi otpevala? Da, postoji naravno. Postoji ih nekoliko. Jedna od njih je Konobarica. Pevam je, nažalost, ali nije to moj senzibilitet uopšte. Naprimjer. A hit je, razumiješ, nevjerojatno, ali istina. Dobro, ona je napravila dobar posao. Pa jeste, ali eto, mislim, i dalje je ne volim. A Stoperka? E, Stoperka je odlična pesma. To je vrlo ozbiljna pesma, samo je treba analizirati ozbiljno. Stoperka je pesma koja govori o životu, na jedan drugi način. A je li ova pesma govori o životu? Jer ako se setimo, bukvalno nakon nekoliko godina si ponovo dospela opet u žižu baš zbog ove pesme. To je ova i spot i sve je bilo drugačije. Ja mislim da je to leto bilo tvoje. Pa te naredne 2-3 godine su bile moje, da. Pa kao i sada što sam ušla opet u... Da. Ali bukvalno što god si poslala, to je to. Da, to je to. To je kad poslušam sebe, svoj instinkt. Recimo, ja kada sam snimila ovu pesmu, pričala sam sa svojim saradnicima, sa Žikom i Zanom i sa celom ekipom, koju pesmu da izvedem na Sunčanim skalama. Oni su bili u fazonu, nemoj Haljinu, Haljina nije to, nije na prvu. Ja sam rekla, ne, to je ta pesma, to hoću da izvedem, ne ništa drugo. I eto, vidiš, nisam pogrešila. Onog trenutka kada ja istrajem u svojim nastojanjima i kada ja kažem, ne, tako će bude ili neće bude nikako drugačije, ne pogrešim. Čim se dvomim, čim ja, pa dobro, ajde, poslušat ću te tog trenutka sigurno. Pa valjda zato što onda ne mogu ni to ni da istrajem do kraja kako bih htjela. Ovaj spot je bio zaista sjajan, Alhamed i ekipa su radili ovaj spot. U stvari, scenariju za ovaj spot je uradila Irena Grahovac, bez obzira na sve. Ona je dala ideju kako treba da izgleda spot, ona je radila styling. Mogu ja najponosnije tugu nositi i opsovati i oprostiti sve što tebe je na smrt plašilo samoj sebi sam. Ja se sjećam tog festivala Sunčane skale, kada si pevala ovu pesmu, pojavila si se u nekom korsetu, je li tako bilo? Ne, prvo sam se pojavila u ovoj plavoj haljini koja je u stvari onako bila, kako bih rekla, bila je maska za ono što se nalazi ispod. Odnosno, otkopčavala se na neke drikere, nešto, pa sam je odbacila, rezignirano. Da, ispod toga sam imala tu neku taj korset i neku suknju i korset je bio stegnut jako i sve izgledalo kao da će svakog trenutka da ispadne. Da, svi su mislili da će nešto u prvom redu, da možda i uhvate. Ne. To kod mene teško da može da se desi. Koliko vodiš računa o tome kako ćeš da se prezentuješ i koja je granica do koje možeš da ideš u javnom nastupu? Jer svi znamo, pomenim Goce Tržan, to je malo provokativni ples, pa opet malo ta neka igra očima, ali kada je garderoba u pitanju i to, koliko sme da se vidi, koliko ne sme? Pa znaš šta, ja sam tek pre jedno 3 godine počela da se otkrivam, da otkrivam svoje noge. Do tada sam mislila da imam grozne noge, ne znam iz kog razloga, kome je to ubedio. I kad sam se vratila sa sroja, rekla sam, sad je dosta, sad ćemo da nosimo. U stvari već u trudnoći sam počela da nosim kratke suknjice. Sam se rekla, ma daj bre, kad mogu ove, što ne mogu ja. Sad vidim uopšte da meni dobro stoji kratka forma. Pa ne znam šta ti kažem, ne bih se slikala gola, u svakom slučaju ne bih da mi se ono sevaju sa tu nešto, izvinaš, bradavice, guza i to, mislim. Najodvratnije mi je stvari što su nekoliko navrata ti fotoreporteri dolazili na moje nastupe i sad, znaš, kad ti pevaš na bini koja je visoko, ja svoj posao radim najbolje na svetu, ja mnogo volim svoj posao i kada pevam, apsolutno, znači ne vodim računa o tome kako igram i tako dalje, ja se ludo zabavljam, mene ponese energije i ja igram. I onda su to par puta iskoristili pa su me slikali od osad, kao video se pokazuje, ne pokazuje mi ja ništa. Brate, ti si stao meni ispod nogu i slikao, znači ne postoji položaj u kome ti stojiš da ti se ne vide gaćice, mislim, ne postoji, jednostavno kad ti neko stoji ovako ispod. Onda je neko mi je rekao, pa da, kaže, moja kasirka je rekla, evo vidi ovu, što nije obukla pantalone kad je znala da ide da peva. Kažem, pa kad kasirka se bude bavila mojim poslom, ona neka obluči pantalone. Do tada ja ću, ona neka stoji za kasom, tu je mesto, meni je mesto ovdje gdje jeste. Naprosto to je nešto što ja ne mogu da kontrolišem, proti kažem, i baš me briga. Ako baš smatra da je pristojno da me on
tako ove slika, to je njegova stvar. Ti ja se znamo baš dosta godina i da. Mogu da kažem, mada će se s tim složiti i pa ja mislim većina mojih kolega, da si jedna od najprofesionalnijih osoba. Kod god se tržan, intervju znači intervju, priča znači priča i to je uvek u tačno vreme. Tako je. Koliko te ja znam, ja mislim da nijednom se nije desilo da si negde zakasnila ili da si nešto otkazala. Dešavalo mi se da ponekad nešto otkažem, ali kada je stvarno viša sila u pitanju ili kad se, ne daj Bože, razbolim ili kada ne, mislim, desilo mi se, jednom sam imala udes pa nisam mogla da dođem jednostavno. Desilo mi se par puta da mi se dete razboli, kad mi se dete razboli, ja sam paralisana, znači tu nema pardona, tu otkazujem sve, zato, to je... Ali je, to je vrlo redko, da si ti da glumiš zvezdu i da nisi pristupačna prema ljudima, to se nikad nije desilo. Ne, nikad se nije desilo, zato što ja polazim od sebe, ja da sam na tvom mestu, sad je treba nekog da intervjuišem, isto bih očekivala da se prema mene neko ponaša profesionalno i korektno, mislim, to je... Nekako ja sam tako naučila, mene su roditelji tako naučili da se ponašam prema ljudima i to je to. To je samo stvar vaspitanja, to nema veze s tim da li si ti zvezda ili nisi. To je stvar tog kućnog vaspitanja, uvek, to da znaš. Znači, najveće zvezde koje sam ja upoznala u životu su izuzetno lepo vaspitani i normalni ljudi. Znači, Očole, Bajage, Cece i tako dalje. Sasvim normalni ljudi, privatno se ponašaju vrlo profesionalno, vrlo normalno. I da, vrlo često novinari to me okarakterišu kao najboljeg saradnika i najprofesionalnu osobu s kojom su ikada radili. Da ti to prije? Prema tu što da mi prije, ja to znam, ja se tako ponašam, prosto to je moj način funkcionisanja, ja ne mogu drugačije, mislim, ne bih umela drugačije, ne znam da li bih mogla sad da počnem sad kao naprasno da ja se tu nešto kolutom očima da vrtim i da glumim, da glumim neku zvezdu. Na kraju krajeva, ovaj prostor je jako mali, znaš, glumiti ovde zvezdu baš toliko i praviti se nedostižnom i nedostupnom, to je presmešno. Jer mislim, meni će moje komšije da vide kad idem u prodavnicu, kad idem da bacim smeće, kad idem na pijacu. Tako da se ponašam potpuno normalno i nekako gledam da, znaš, ništa nije večno. Ništa na ovom svetu, ni Rim nije bio večan, mislim. Tako da slava u nekom trenutku prestane, jednostavno se ugasi. I sad ako ti svuda, izvinite, guzicom zatvorite vrata, onog trenutka kada prestanete, budete popularni, tek tada nikome nije stalo do vas, pa još ako si dupetom zatvorio svuda vrata, tek onda nemaš kuda da zakucaš i kuda kreneš. Ja se trudim uvijek da ostavim pristojen utisak, da se prema svim ljudima podjednako ponašam, da ne pravim razliku između konobara, konobarice, vlasnika restorana i tako dalje. Znači sad neko treba da ima od mene veći respekt zato što radi ovo ili ono. Ja se prema svima podjednako ponašam. A jel razmišljaš o tome, poučen iskustvom, eto, starih koleginica, šta jednog dana kad ne budem zvezda? Dobro, ti ne doživljavaš sebe zvezdom, ali šta jednog dana ako izvesno vreme nemam hit? Pa, bit ću predsjednik države, to ovdje uvek funkcioniš. Politika? Pa to ti kažem, šta ovdje sve, kad ljudi ne znaju čime se bave, oni se bave politikom, pa eto, ja bar nešto znam u životu, pa možda će negdje me privati u neku stranku. Sad nam ti reci šta je ovo. Ajde, pokaži mi. Aha, ovo je teaser za spot Voleo se Scotta, da. Opet provokativan, sam naziv Voleo se Scotta. Da, jeste provokativan, u suštini vrlo emotivna pesma. Suština ove pesme uopšte nije da bude provokativna, nego da bude emotivna i da pokaže nešto što ja jesam na neki drugi način. Evo ga Pera, gledaj moja Mica kako je zlatak. To je pesma u stvari koju je Bane napravio, jer mi se dobro privatno poznajemo, i onda, tako kad često pričamo o ljudima, pričali smo o tome kako je uvek lakše onima koje ostavljaš, uvek im je lakše da te poentiraju kao Scotta nego da se zapitaju čime su zaslužili to da budu ostavljeni. Znači, niko sebe nikad ne okrivi za kraj, uvek je drugi neko kriv. I to je pesma u stvari o tome. Nije pesma nikome konkretno upućena, odnosno upućena je nekolicini. Ali verujem da se u njoj svako pronalazi. Jer mnogo puta sam bila ja Scott, znači me navode i mnogi su puta ljudi bili Scottovi u mom životu. Prema tome, ja se ne libim toga da kažem da sam i ja imala tu vrstu nekada pogleda na svet, da kao svi su drugi krivi, samo nisam ja. Ali moraš da radiš na tome da jednostavno shvatiš da to baš nije uvijek tako.
Dobro, ti si jedna od retkih koja će to nešto da prizna. Uopšte u javnom životu, eto, opet dolazimo do onoga što sam rekao na početku, ti nisi kao drugi, kao druge tvoje koleginice. Pa nisam i ne želim da budem, zato trajem ovoliko koliko trajem, zato mogu da se bavim pop muzikom i da napunim klubove. Većina mojih kolega koji se bave pop muzikom, isključivo pop muzikom, ne mogu da rade ovo što ja radim. Znaš, što kaže Biljana Lukić, moja prijateljica, ona kaže, pošto se bavi PR-om i često radi za neke moje kolege, onda kaže, ja te uvijek navodim kao primjer nekoga ko ume da se spusti na nivo srpske većine, da im bude dostupna, a da se ne poružni i da ne uruži svoj ugled i svoj stav prema životu. To je tako. Ja ne znam kako to uspevam, ali mi to uspeva, radim to na samo sebi svojstven način. Reci ako pitaju. Ova kiša može da nam upropasti dan, mada ja mislim da nisi nešto meteoropata, da ti to nešto smeta. Ma kakvi, vreme je promenljivo se u svakom slučaju, tako da na nešto na što ja ne mogu da utičem se ne ljutim nikada. Mogu da se ljutim samo na ono što mogu da menjam. Danas ti nismo bili, pretpostavljam, preterano naporni, nismo te mnogo ukrali od porodice. Ostavljamo te ovde da uživaš u Vili Aleksandar, ali pre toga moram da te pitam šta ti je najteže, šta ti najteže pada u poslu kojim se baviš? Pa da ti iskreno kažem, nema stvari koje mi najteže pada. Ponekad mi najteže pada, verovatno će mi, kada Lena još malo poraste, teško pasti njene suze kad pročita nešto što je laž o meni ili kada je neko uvredi u školi na moj račun. Ali generalno ne postoji nešto što meni mnogo teško pada. Ja nisam tip koji se mnogo žali i koji kome nešto teško pada. Ja sve radim s lakoćom, ja svoj posao volim i ta ljubav prema mom poslu nekako uvek kompenzuje sve ono loše što ovaj posao nosi. Kao i sve u životu, mislim, u svemu loše moraš da nađeš i nešto dobro. A u kom delu posla najviše uživaš? Da li je to ono u studiju? U studiju i u koncertima, to je ono što najviše volim. Ovo sada, snimanje i to, mislim, je nužno zlo. Da ti kažem, da. Ja bi najviše volila samo da mogu da radim u studiju, da snimam pesme i da idem na koncerte i da stanem i da kažem, mačići, idemo, počinjemo. A misliš li da će nešto se promeni uopšte u show biznisu, da se stvarno desi da od muzike može da se živi? Znači, snimiš album kao što je bilo negde 80-ih, snimiš album pa onda od tantijema, od bilo čega da možeš da živiš. To da ćemo mi da živimo izvođači teško, zato što je udruženje autora i kompozitora pesama mnogo jako. Oni su našli način kako da i nama uzmu lovu da prodaju pesme i da plus uzimaju pare od tantijema, mada to je malo nelogično. Ali ja ipak dobro živim od muzike, živim jako dobro. Pristojno živim, ne mogu da živim kao što žive, ne znam, zvezde na zapadu, ali živim jako pristojno i ne bih se pretjerano žalila. Na kraju krajeva, nekako mislim i da kad imaš previše novca, da te to na neki način može da te lako pokvari, da lako zaboraviš realnost, da izgubiš kompas, a ja nekako, meni moja realnost služi da uvijek ostane na dobrom putu. Na samom kraju ostaje mi samo da te pitam, da li je teško biti Goca Tržan? Nije, naravno da nije teško biti Goca Tržan. Za mene je biti Goca Tržan nešto najbolje što ja imam u životu. Ne, bolju nemam. Mada je mnogo lepše biti mama Goca. To je, moram da priznam, nekada mnogo zahvalnije i mnogo bolje. Ali mi i ova Goca Tržan pomaže da lakše budem mama Goca.